بسم الله الرحمن الرحيم. وكثيرا ما أمرودنا جيستو فتشوتي مجد يا رسول الله سباسينا سبوموزينا الله وفصلانيك što je očita dova, a dova je ibadet, a uputiti dobro nekome, uz ili mimo Allaha je širkno uzubila. Znači ćemo isto tako u tim spjevanjima da se uči šefaat, ja Rasulullah. Šefaat nam čini Allahu poslaniče. A može li on nas čut nakon svog preseljenja na ahiret? Ne može. وَمَنْ اَضَلُّ أَكُوْ يَنَا وَيْشُوِ زَابْلُدِ مِنْ يَدْعُوا مِنْ دُونِ اللَّهِ od onoga koji priziva, moli, udovi se, obraća nekome mimo Allaha مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ koji mu se neće odazvati do kijametskog dana dok ne budu proživljeni وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ koji su u pogledu njihove dove kojom im se obraćaju u nemaru i ne znaju za nju. O ila huširan nasu, a kad ljudi budu proživljeni, kanu lehum a'daen, oni će im biti najveći neprijatelji. Ti kojima su se oni obraćali, mimo Allaha tebareke ve taala. Kome se u dovi obraćaš, to je tvoj Bog. Onaj od koga šefaat tražiš, to je tvoj Bog. Jer se od poslanika ne traži šefaat, nego od Allaha tebareke ve taala koji kaže قُلْ لِلَّهِ شَفَاعَةُ جَمِيعًا reci Allahu sam šefaat pripada. وَلَا يَمْلِكُ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ الشَّفَاعَةَ a oni kojima se oni moli mimo Allaha, ni najmanje ne posjeduju šefaata. Prava da dadne nekome šefaat, to samo Allah posjeduje. Zar nam, poštovani džemaate, nije obaveza i dužnost ovome da govorimo? Zar nam nije obaveza i to najveća da otvorimo oči našem muslimanskom narodu, koji se u većini slučajeva busa u prsa i kaže mi i naši pradjedovi. A nije se preispitalo na čemu smo svi i kako smo. I neka se nimalo ne pitaju oni koji se boje ali pogrešno za naš narod. Pa kažu ako to kažemo ljudima otkriće se i pokazat će se da je veliki broj ljudi u širku. Pa kad dođeš doktoru pa ti on kaže imaš rak, imaš tu i tu bolest, jel ti on dušman, jel ti on neprijatelj? Ako ti je rekao istinu, naša je dužnost i obaveza da kažemo ljudima to je činjenično stanje. Ako kaže da je drugačije, neka uči Kur'an i hadis, neka dokaže ako može drugačiji da je. A drugačiji ne može biti jer ovo je istina iz Kitaba. I zato nam je dužnost i obaveza objasniti ljudima istinu. Pa ko se prihvati, elhamdulillah, to je ono što mi svi hoćemo i želimo. A ako neće se prihvati, femen ša'e fel yu'min, vemen ša'e fel yekfur, ko hoće da vjeruje, nek vjeruje, ko hoće da ne vjeruje, nek ne vjeruje. Inna e'tedna lil zalimina naran. Allah uzvišeni kaže nepravednicima mi smo džehennemsku veliku rastlancalu vatru pripremili. Li jehlike men heleke an bejine, pa neka strada onaj koji mora i onako stradati, ala bejine sa jasnim dokazom i uputom. Wa jahja men hajja an bejine, neka živi i neka opstane onaj kome je određeno da takav bude, to jeste, neka bude na pravome putu onaj koji je za upute, a Allah tebareke ve taala je taj koji upućuje i on subhanahu wa taala zna ko je za upute. Molimo ga subhanahu wa taala da nas sve uputi, učvrsti pravim putem, da nas sačuva svih vidova širka i maloga i velikoga. Allahumma izzil islam al muslimin.
اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين واعن كلمة الحق والدين يا رب العالمين. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين. اللهم افرغ عليهم صبرا وثبت اقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعزيمة على الرشد والفوز بالجنة والنجاة من النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.